Idemo dalje, vratili smo se. Evo, malo zabave, teži krug pitanja smo prošli, bit će još oključenje i sad ću naravno svakog pitati što ima i da kaže. Baš me zanimaju, dobro, Teodora, tvoji planovi su jasni i slobodni, baš se zanima šta će Miljana da, naravno, posle porođaja. Znači, Teodora i ja u subotu zajedno radimo. Gde mi je tabla? Gde ti je tabla? Ne znam. Je li iza mene? Jeste. Aha, hvala. Teodora i slobodan nastup, gde nastupate? U Velsu, u Feelingu klubu. Klub Feeling u Velsu, da, u Austriji. Zajedno. Vels. Vels u Austriji, da. E, idi, brate, jako, znaš, super, baš sam se obradovao. Gore, da. Baš sam se obradovao. E, pre sebe, što krenemo, želim da apelujem na jednu vrlo važnu stvar. Pitanje je Filip Rakić, petogodišnji dečak, kojem je dijagnostikovan maligni tumor mozga sa višestrukim metastazama. Jedna nada za njega je lečenje u Parizu, na klinici, da sad ne lupetam, Gustave, kako se zove, nije ni važno, koja ima izuzetne rezultate u lečenju tumora ove vrste humanitarnim akcijama. Skupljen je deo novca, ali to nije koliko je potrebno. Zato molim vas, sve vas koji gledate ovog trenutka, ili 496 na 3030, ili se informišite da što pre pomognemo Filipu Rikić ili Rakić, da sad ne pogrešim prezime, molim vas, tako je piše ovde. Evo, svi imamo telefone ovde, ja da, sam pošaljite, zada, svako od nas pošaljite. Zato što je hitno, treba pomoći, tako je. 496 na 3030. Ili nađite, uplatite direktno na račune. Jeste. Tako da požurite. Kako to nije? 496. 3030. On se zove Filip. Ima samo 5 godina, pa da mu pomognemo da se izbori. A može da krenite na poruka. Može i naći druge načine. Informišite se i pa direktno na račun ko može. Ima i račune i sve. Tako je. Hvala vam lepo svima. Nastavljamo. Dakle, igra licitacija, jedna od omiljenih igara ovde. Svako ima tablu i marker. Divo. Tijana nam postavi pitanje čiji odgovor je najbliži tačnom, ta je pobedio i posle 5 krugova vidjet ćemo ko ima najviše tačnih bodova, dobija neku nagradu. Možemo li? Naravno. Evo, okej, okay, postavili ste poruku, čuo, idemo. Slao sam poruku. 496 na 3.03. Da, to je poruka, a sad da pišete odgovor na pitanje koje postavlja Tijana. Okej. Okay. Prvo pitanje, tako jeste. Je. I ne virite jedni drugima. Ne. Koja je cena bus plus dopune za jednu vožnju u prvoj zoni? Jo, šta je to bus plus? za kada se voziš u gradskom prevozu pona, kao kad? Od prilike. Stajte od prilike, pa da. U jednom pravcu, je li tako? Da. Pa za jednu vožnju, da. Jeste, čekaj, jeste spremni? Da. Ajde imamo. 90, 60, 100, 150. 89. Bravo, Teodora, 89, bravo, prvi. Nije sramota voziti sa autobusom. Naravno da nije, super, da vidimo koliko imate veze sa realnošću. Dobro, niste mnogo mašili, manje više ste tu. Ali niste okay. Rekli gde u Nišu, u Beogradu. tačno, naša greška, jeste. Ok, ovo imaginarne vožnje, najbliže bila Teodora. Da, idemo dalje, pitanje broj 2. Koliko loptica staje u bilijarski trougao? Stigne bilijar, rekao? Da, ali ne. U trougao koliko stane, bez bele? Ajde, slobo. Prećeš nego žene, da znaš. Čekaj, da. Od prilike. Sa belom, sad imao sa belom kuglom. Jel sa belom ili bez? Nisam ljubitelj bilijara, iskreno ti kažem. Ajde, ja, pravamo, ne. Ja igrala sam s onom, ne mogu se. Od prilike. Od prilike. Sa belom. Okrenite. Kija kaže 11, Luna 15, 20, 15, 12, Miljana kaže 12. 15, a sa belom 16. Da. Bravo! Luna i Slova po bod. Ali mi sad sam prvo pomoćila. Ja moguće. Pomoćila sam jedan. Pazi, prvo sam, znaš, ovo prilike. Ovo prilike, pa da. Dobro, nema veze, ovo je ovako da se snađe. Vidimo dalje, imaju po bod. Kolika je prosečna dugovečnost ljudi u Srbiji? Znači, koliko prosečno žive ljudi u Srbiji? Ja, prosek godine. 100 godina. Ne, trenutno. Kamo sreće. Prosečno. Vojke će živjeti 100 godina, sigurno. Čak. Dobro, jesmo spremni. Hajde. Gdje imamo? Kija kaže 65, Luna 80, ti 50, 78, 63. 75 i po. Au, Bože. Bravo, Miljana. Ne, ko je Miljana, 78. Bravo. Dobri. Miljana, najbliža. Da, ja sam skroz mislila. Dobro je, da, dobro je. Hvala Bogu, pa nisam u pravu. Ajmo, još jedno pitanje. Koliko čovek ima zuba? Čovek. Ja, čekaj sad da izvojimo. Ajde. Koliko čovek ima zuba?
Ja mogu da prepišem kolega reality. Pa evo od prilike. E, od neki obrađen čovjek, neki nemaju se... Nemaju pa kao regularan broj ljudi, ove, zruba. Kako bi trebalo da bude? Kako bi trebalo, ono smo učili u školi, kako bi trebalo? Normalnih zuba u normalnoj vilici. Pa. Dobro, da li smo spremni? Ajde. Ajde, skrećemo od Slove. Ne, dobro, idemo od Kristina, nema veze. 32, Kristina, Luna 31, 32, Miljana 26, Slova 32, bravo, 32! Miksi! 32! Miksi, ja ne znam što ti gledam. Ja ne znam, a imam sve. Dobri ste bili, ti si tačno, 32. Jer imamo još jedno pitanje, imaju po dva boda, Sloba i Teodora. Ajmo, da. Ajde. Koliko prosječan čovek ima dlaka na glavi? Dlaka na glavi. Od prilike. Prosječan. Čekaj, izbri. Čekaj, izbri. Ja sam upila posla živa, pa gledaj. Pa dobro, stvarno ne mogu da pretpostavim. Da. Da, broj, sve ne nikad baš ne čuti. Ne, sad me zanima, baš koji. Baš ću sesti da izbrojim. Majke. Da. Malo kad legnem. Ja ću baš kad ti je dosadno, Ognjene, ti. Ne, ne, stop, kakvi odgovor. Miljani, odgovor je to. Čekaj. Nema vez, stavi šta god, pa prosečan čovjek, pa bože moj. Ja sam blizu Ognjene. Da. Kija kaže 500.000. Luna, čekaj. 503. Luna kaže 10.000. 7.000. Sad si napisao, ne. 11.000. Slobo je potrebno. Milion. Milion? Ne, ti si napisao? A milion, ne, izvini, 100.000 je tako. 100.000. Pa tu... A, najbliže je bila, ja mislim, Kija. Kako si ti napisala? 10.000. Znači, opet još jedno pitanje moje. Da, moraš jedno. Sad je 2-2-2. Da, koliko slova ima azbuka? Bravo, to je ostalo. Ajde, koliko slova ima azbuka? Da, nemoj, čekaj, slova. Moram da izbrojim. Tako je. Šalim se. Pešaka je najbolji. Naravno. Polako, 30. Sigurno. Svi ste pobednici, bravo! Tačno, još uvek 30 bravo slova. Nismo ništa menjali. Nije dobro to ništa. Nema ve. Još uvek se tamo dodati. Da, da. Da smo realiti, nije nastalo neko novo slovo. Nije, nije. Nije. Dobro. Nije. Samo novi operator. Da, Globatel. Globatel.